se, svet se okreće, pomalo mamuran. I još bez tebe da poljubmuran dan, ali ja smejem se. Tu granica besa i kajanja, gdje sada pobegnem od loših sjećanja, da li da ostanem ili da nestanem. A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina. Ne znaš ti, kad sam ja dakle čuo ovu pesmu, odmah sam rekao, to je onako pop pitak za radio, za kad se putuje u kolima i to. Euroband, dobrodošli u tabloid. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Jel teško doći u tabloid, kako ste se vi javili? Pa, preko nekih naših prijatelja, nije teško. Ali na preporuku, ili tako? I kakav sam, jesam bio strog, rekao sam moram da preslušam pesmu. Nisi uvijek dobar domaćin. Ako mi se sviđa, moram da kažem, vi ste Vojvođani, ili tako? Dakle, dolazite? Dolazimo iz dva mala mesta, to su Selenča i Lalić, okolina Odžaka, tipični Vojvođani. Jel dobro, ova pesma, to je radio Banjac, naš, jel tako, prijatelj? Naš osnovljeni klavijaturista Aleksandar Banjac. Dobro, koji je tekst radio? Tekst je naš, autorski, timski. Dobro, ovo je pesma i pop i malo vuče na ovo moderno što se sluša. Zašto je Euroband, ili ima veze sa Eurima ili s Evropskom unijom? Pa, onako, više u promeni ono marke Euro, tada smo se osnovali, pa onda kumovali smo tako nešto. Pa ja vidim, vi samo po Vojvodini nastupate, jel tako, klubovi vojvođanski, svadbe, venčanja, razvodi, sve pratite, jel tako? Za svadbi i sahrane. Dobro, hvala puno, vi ćete nam otpevati ovu lepu pesmu, jel tako? Ne znaš ti, koliko ima pregleda? Ima 136.000. Šta kažu komentari, ili ima negativni komentara? Pogledat ćete na YouTube-u, nema negativni. Nema negativni, znači dobro ste se organizovali. Apsolutno. I su fanovi, dobro, hvala puno. Dragi gosti, ne znaš ti što je preotrčala ovako emisija, šta da kažemo za kraj? Da li će biti smej se smej, uvek se smej, Zorana? Ne smejem se, plakao bih, nego smej se smej, uvek se smej. I ja bih iskoristila tvoju gledanu emisiju da kažem, ukoliko želite da baš vaš naziv stoji na mojim naočarima, javite se, Saši. I to nije sve. Ukoliko okrenete dobro poznati broj u narednih 30 sekundi, uz svaki... Poruka za kraj gledalcima. Hoće biti radionica u Novom Sadu? Biće radionica u Novom Sadu, biće predavanje u Novom Sadu, nek prate svi moj sajt Put promene i tu će da vide sve informacije. Nina, lepa, ti je bilo lepo u tabloidu? Divna mi je bila. Kako mi je ova sezona u plavom? Divna, divna, poruka za tebe i za tabloid i za sve gledalce. Volite sebe, volite druge, volite život, to je način da život bude lepo. Slušaj, ovo tužna pesma, ljubavna ili je pozitivna? Onako, srednje. Tužna, srednje, pa takva je u životu, srednje, jel to je život? Ali je samo pitanje kako ćemo mi da je čujemo, a mi ćemo da naravno pratiti. Mi smo se dogovorili samo nešto da ti kažemo. Kaži. Mi te volimo. Ooo, kakva izjava, vidite, crveni. Mi te volimo. Pa evo, izvolite, pevajte, toliko ljubavi dolazimo ovdje da je taj prvi. Volim je vas, ajde odjeva za kraj, doviđenja. Svet se okreće, pomalo pamuran. I još bez tebe da poljubmuran dan, ali ja smejem se. Gde je tu granica besa i kajanja? Gde sada pobegnem od loših sećanja? Da li da ostanem ili da nestanem? A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina. Kad smo prošli ove dane ljubavi, ne znaš ti, još manje ja, sad svi znaju istina, da nikad nismo jedno drugom trebali. Al' sjeti se, da bar ponekad lepo bilo je. Da te pozovem, da ti kažem sve, ili da nastavim gde vreme stalo je. Još jedan težak dan, ali ja smejem se. Gde je tu granica besa i kajanja? Gde sada pobegnem od loših sećanja? Da li da ostanem ili da nestanem?
još manje ja, neki kažu sudbina, kad smo prošli ove dane ljubavi. Ne znaš ti, još manje ja, sad svi znaju istina, da nikad nismo jedno drugom trebali. Al sjeti se da bar ponekad lepo bilo je. A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina, kad smo prošli ove dane ljubavi. Nismo jedno drugom trebali, al sjeti se da bar ponekad lepo.